Koji Uroš li je to? A? Uroš li su li? On je zaljubljen u to, osuđen. Gde si, Uki? Pratim, pratim, sve pratim, bravo. Ima opremu, deda će mu prati i Banjalić kakvu oči. Iz Ligu šampiona. Seljak si, kaže. Da priča sa s njih, kaže, niko ni ne te kad toliko nadigrao kao Sakrupac. U celu sezonu. A 2-2, dobro. I Gajla kaže, Sale, kad bi on bio to, vidiš, kaže da ne pobeđuje Bozile. Pa je bilo. Kako ekipi spadaju sada? Ne te znamo. Toliko šanse, ne smo promožili u celu sezonu. Na beletetno prase da pitam na bolje igre. A? Kaži, Nemanju. Sad na Siku pričam. Znaš koliko šanse, Siki? Ja ono ne sam te putu.